Dobrodošli u još jednu kulturu u 21. Od našeg poslednjeg druženja smo zabeležili predstavu, izložbu, koncert i skromnu svečanost u pozorišnoj sali na kojoj su uručena priznanja najuspešnijim kolektivima i pojedincima u kulturi za 2015. godinu. Dodeljeno je ukupno 19 bronzanih, 7 srebrnih i 7 zlatnih plaketa sa diplomom. Zlatko Fabri dobitnik je plakete za životno delo. Najbolji pojedinac u 2015. godini bila je Ema Kočiš, dok je priznanje najuspešniji kolektiv ponelo kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove. Savez amatera opštine Stara Pazova, koji okuplja i organizuje kulturne pregaoce u oblasti pozorišta, recitovanja muzike, folklora, slikarstva, vajarstva i drugih oblika stvaralaštva, ujedno i nagrađuje najuspešnije plaketom Svetlost kao najprestižnijim opštinskim priznanjem. A ova opština ima čime da se pohvali, o čemu svedoče brojna priznanja sa takmičenja i festivala, i zato se na skromnoj svečanosti povodom dodele plakete za 2015. godinu, koja je održana u pomoć i podršku lokalne samouprave i Centra za kulturu, pored reči zahvalnosti i čestitki, čuo i apel amatera za pomoć u funkcionisanju u ovoj godini. Lično obećam angažovanje i u 2016. godini u pravcu da svi možemo da ostvarimo ono što smo planirali, da onaj bar tehnički deo mi pokrijemo što je do nas, i ja verujem da ćemo to i uraditi. Sve ono što je vezano za novac, priliv sredstava i sveg ostalog, nismo mi u situaciji, nažalost, da odlučujemo. Ja se iskreno nadam da će i mediji koji su večeras ovde sa nama i koristim priliku da ih i pozdravim, preneti naš apel da nas pogledaju malo šire i da prihvate da ovo što mi radimo zaista vredi poštovanja i pažnje. Za 2015. godinu dodeljeno je ukupno 19 bronzanih plaketa pojedincima i kolektivima za plasman na pokrajinske smotre i festivale, 7 srebrnih plaketa za osvojena priznanja na pokrajinskim takmičenjima i 7 zlatnih plaketa Svetlost sa diplomom za plasman i priznanje na republičkim smotrama koje su poneli recitatori Ema Kočiš i Andrej Simandić, ženska pevačka grupa i dramska sekcija Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove i slikari Siniša Popov, Milenko Hadžić i Jadranka Kanazir. Zlatko Fabri dobitnik je specijalnog priznanja i plakete Svetlost za životno delo. Za dugogodišnji doprinos recitatorstvu i informisanju priznanje je ponela Ana Simonović, za negovanje folklorne tradicije Miodrag Dmitrašinović, za razvoj likovnog stvaralaštva Branislav Jovičić. Bitno je da se rad vidi, primeti i zabeleži. Za ovih 40 godina bilo je dosta doživljaja, putovanja, bilo je lepo, tako da uz ono angažovanje došli su i lepi trenuci, putovanja, upoznavanje sveta, druženje sa kolegama, amaterima, tako da sve to skupa kad se uzme doprinulo je tome da i dalje imam želju da i dalje još uvek mogu da igram, zdravlje služi, tako da pretpostavljam da bi još trebalo koju predstavu da odigram. Znači, u proseku jedna predstava godišnje, iako je bilo pauze 4-5 godine, ali zato je na drugom mjestu bilo sezona kad sam igrao i dve i čak i tri predstave u jednoj sezoni. Onda sam u profesionalnoj predstavi Zuzka Turanova, koja je prva predstava, profesionalna predstava na slovačkom jeziku u Bačkom Petrovcu, igrao sa kod režisera Majera, tako da imam i to iskustvo. Mlada Ema Kočiš proglašena je za najboljeg pojedinca u kulturi u prethodnoj godini, jer je pored zlatne plakete na pokrajinskoj smotri dobila ocenu da je bila najbolja u sečnju, a takmičenje na republičkoj smotri završila kao četvrta u Srbiji. Jako mi je drago što sam dobila tako mlada tu nagradu i drago mi je što sav taj naš trud i to naše vreme uloženo u ovo, da neko to primeti i da nagradi. Igrala sam i u predstavi dečijoj i pevala sam pre, sad malo manje, ali i za to sam dobila svakakve nagrade i igram u folkloru i recitujem.
To su nekako dve suprotnosti, recitovanje i folklor. Jeste, ali su mi podjednako drage zato što nalazim sebe u tome i stvarno volim to. Priznanje najuspešniji kolektiv ponelo je kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove zbog uspeha dramske sekcije koja je obnovila rad posle skoro dve decenije i osvojila drugo mesto na Republičkom festivalu amaterskih pozorišnih društava Srbije u Kuli sa predstavom Večera budala i drugo mesto na 53. susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine u Staroj Pazovi i 9. fetri u Jaši Tomiću, ali i zbog uspeha ženske pevačke grupe koja je stigla do sabora tradicije Srbije u Petrovcu na Mlavi, osvojena dva srebrna priznanja na 54. muzičkom festivalu Dece Vojvodine u Bačkoj Topoli. Zaista je zadovoljstvo raditi sa ovom decom, pogotovo kad imate svoje bliske saradnike, izuzetno mlade, talentovanu decu, decu dokazivanja, sa dosta znanja, onda je jako lako raditi i ja sam presrećan. Presrećan sam kao čovjek koji je dao svoj život Radičeviću i čovjek koji je na kraju krajeva eto stao na čelo te mlade generacije da pokušamo da napravimo nešto novo kada je Radičević u pitanju. Uspjeli smo u 2015. godini zaista sve što se moglo osvojiti, deca se to uspjela da urade. Među decu ubrajam čak i one koji su posle 20 godina ponovo pokrenuli dramsku priču Radičeviću. Mi ćemo i u ovoj 2016. godini, kada je takmičenje i odraslih u folkloru, se pojaviti upravo sa pripremnim ansamblom. To je naša budućnost i mi se toga ne stidimo. I ja se iskreno nadam da će oni nastaviti i u ovoj godini s obzirom kako pripreme teku za ovaj takmičarski ciklus, ja već sada mogu da kažem da će biti i ova 2016. godina uspešna. Za muzički deo programa postarali su se članovi društva Branko Radičević iz Stare Pazove, a voditelj programa Anđelka Mali, inače predsjednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova, uz čestitku nagrađenima izrazila je nadu da će nastaviti da rade i doprinose bogatijem kulturnom životu naše sredine, a i dalje. Na pazovačkoj sceni izvedena je predstava Transilvanija, Beogradskog dramskog pozorišta u režiji Milana Karadžića. Ova komedija, debitantski komad Dragana Nikolića, koja sa podsmehom oslikava izvitopereno društvo u kome je sve tuđe prokleto, a sve naše ukleto i koja već 10 godina puni sale u Beogradu, izazvala je veliko interesovanje i u Staroj Pazovi. Pa udavila se sugunar! Pa tri noći s duše sam se rastajala dok ne postao ovo što sam sad. Vampirak nekršteni! Spoj primitivnih predrasuda i mitova iz vlaškog podunavskog kraja u crnoj komediji Transilvanija prikazuje porodičnu zavadu gde se onostrana bića, duhovi i vampiri mešaju sa ženom za osvetom zbog nedoličnog ponašanja živih. Izvrsna Nataša Ninković nosi ovu komediju u liku Calamity Jane, ali na Dunavu. Zanimljivo je da je ovu ulogu najpre odbila. Bilo je potpuno nešto drugačije, da do tada nisam tako nešto igrala i ušte nisam mogla da vidim ništa. Bilo mi je užasno i banalna i prosta, nisam mogla da vidim ništa. Onda sam rekla, nije mi bila čak ni duhovita. I onda sam tako spletom okolnosti, prvo sam to odbila, pa sam onda rekla drugaricama kako sam ulogu dobila. Oni su počela se smeju, ja sam repitala, vama to smešno? On je kao, jao, divno. Ja sam rekla drugu repliku, počela da čitam. I došla sam na probu i posle prve čitajuće probi imala sam užasno jake reakcije kolega za stolom. I tako sam ušla potpuno, ne verujući u sam projekat. Ja vidite kako može da se zezne čovek. Transilvanija je komad o tranziciji. Tranziciji iz sveta živih u svet mrtvih, iz sveta mrtvih u svet vampire. Ovo su neki stvarni ljudi. Ovo je pisano... Naš pisac, Dragan Nikolić, živi u Zaječaru. Tako da poznaje većinu ovih likova koje je stavio na scenu. I to su neki njihovi i problemi i verovanja u vampire i u takve te, u taj zagrobni život. Vampiri koji nastanjuju svet mrtvih razlikuju se od predrasude o vampirima kakvu gaji sav sujeveran svet.
Ovi vampiri su nemoćni da naude živima, jer su živi mnogo opasniji od njih. Izvanredna komedija, retko dobro napisana komedija, komedija koja govori na tako sočan, na tako duhovit način o nama i našim naravima i tom kraju uopšte, kod Zaječara. Elem, ovo što ja igram, meni je to bilo zanimljivo utoliko što, pravda vam kažem, sve sam u životu već igrala više, još samo nisam vampire igrala, pa mi je to bilo jako interesantno i atraktivno. Crna komedija Dragana Nikolića Transilvanija je na sceni Beogradskog dramskog pozorišta već 10 godina, a izazvala je veliko interesovanje i u Staroj Pazovi. Poklonici likovne umetnosti mogu do kraja meseca u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova da pogledaju izložbu aktova akademskog slikara Uglješe Colića iz Novog Sada. Uglješa Colić, akademski slikar iz Novog Sada, se u svojim radovima uvek vraća pejzažima, portretima i aktovima, a staropazovačka publika može prilikom njegovog prvog samostalnog izlaganja u galeriji Centra za kulturu da vidi premijerno ciklus radova, aktova nastalih prethodne godine. Akt sam nekako istraživao na osnovnim studijama i onda logičan nastavak je bio da nastavim da se bavim tim temom dalje, da proširim malo istraživanje iz više različitih aspekata. U tehnici akrila, ulja na platnu, ali i skulpturama, Uglješa se bavi istraživanjem telesnosti. Taj opus se bavi istraživanjem telesnosti u smislu metafizičkog smisla akta i istražuje neke likovne probleme u različitim materijalima i tehnikama, kako u trodimenzionalnim figurama, u drvetu, nekim skulpturama, tako i u klasičnim slikarskim tehnikama kao što je akril i ulje na platnu. Tri klasične, da kažem, teme koje izučavam pored akta je i pejzaž i portret. Uvek se tome vraćam zato što su to uvek neke istorijske teme koje su svevremene. Ovaj mladi umetnik koji je završio Akademiju lepih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Saše Filipovića završio je i master studije slikarstva, a trenutno je doktorant na Akademiji klasičnog slikarstva u Sremskoj Kamenici. Do sada je imao oko 30 kolektivnih i 25 samostalnih izložbi. Uvijek su jako lepe iskustva i taj sam kontakt sa publikom i njihov odnos kao i njihova reakcija na sama umetnička dela, jel? Je neprocenjivog značaja za nastavak daljeg rada, a i za preispitivanje samog autora. Ovom postavkom koja će u galeriji biti do kraja meseca hteo je da pokaže da ženska lepota ne treba da bude komercijalizovana. Ona je svuda oko nas, samo je treba prepoznati. Izložbu je otvorio Marijan Karavla, stručni saradnik za likovnu umetnost i akademski slikar, citirajući Mišu Kulića koji kaže da akt Uglješe Colića doživljava kao jedno dublje, istovremeno filozofsko i umetničko preispitivanje evropske tradicije u poimanju akta, jer nam otvara pitanje ne samo o individualnoj lepoti, već i o onoj substancijalnoj, metafizičkoj, bezvremenskoj. Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke održalo je u subotu celovečernji koncert sa gostima. Pored izvođačkog i dečijeg ansambla domaćina koji su se ponovo okupili prošle jeseni i muške pevačke grupe Počanci, kao gosti nastupili su Društvo za negovanje tradicije iz Debeljače i Društvo za očuvanje i negovanje tradicije iz Čuruga.
Puna pozorišna sala u Vojki u subotu uveče sigurno je dokaz da su u ovoj sredini željeni kulturnih sadržaja. Pored izvođačkog i dečijeg ansambla domaćina i muške pevačke grupe Fočaci, kao gosti nastupili su Društvo za negovanje tradicije Banatsko kolo iz Debeljače i Društvo za očuvanje i negovanje tradicije Prelo iz Čuruga, tako da je ovo veče okupilo u Vojki celu Vojvodinu, iako su se gosti iz Bačke i Banata predstavili sa igrama iz južnih krajeva Srbije. Negde, obzirom da sam i sam član pevačke grupe Pastiri vremena, nekako negujemo tu izvornu i da kažem tradicionalnu izvornu pesmu, tako reći, ali svakako je najinteresantnije i nekako najviše ulazi u uši ta južna pruga, da kažem, pesma sa juga, ali negde se isto toliko neguje i vojvođanska pesma, ali dosta ređe, to je činjenica. Mi se bukvalno bavimo sa očuvanjem tradicije bukvalno celog Balkanskog poluostrava. Naša opština je multinacionalna, tako da samim tim negujemo igre Slovaka, Rumuna i Mađara. A pored toga, naravno, naša lepa Vojvodina, širok spektar Srbije, Bosne i Hercegovine i ostalih oblasti bivše Jugoslavije. Pomoći u svakom smislu. Naravno, tu su stari ljudi koji iole nešto i pomognu, mladi ljudi ne toliko, slabo interesovanje, negde savremeno doba to i nama nalaže da negde tradicija stane u kutak negde i čeka svojih 5 minuta, ali Bože moj, mi se trudimo da to svakako održimo na određenom nivou. Radimo i delamo sa nekih 200 članova u našem društvu. Mi smo društvo koje je 70 godina staro i prošle godine smo proslavljali jubilej, ali opet kažem, veliko je to odricanje i treba tu puno i energije i snage, a opet nagrada je nemerljiva. Generalno ja mislim da je folklor, znači uopšteno jedna umetnost koja čuva identitet našeg naroda i mislim da imamo jako veliku misiju, a što se tiče bogatstva, mnogo, mnogo toga imamo šta da prikažemo u svetu i uopšteno ljudi nas prihvataju uvek smo interesantni i samim tim, eto, ovim putem skrećem pažnju da se kultura malo više, da se obrati pažnju malo na sve grane kulture, ali što se folklora tiče, da se tu isto jako puno pomogne, jer ja mislim da smo mi generalno najmasovnija branša koja se bavi sa kulturom i sa očuvanjem tradicije. Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin je u prethodnom periodu imalo pauzu u radu, a od jeseni ponovo okuplja stare, ali i nove članove. Trenutno imamo izvođački ansambl koji je sastavljen od srednjoškolaca i nešto starijih. Imamo dečiju grupu, ali od prvog do četvrtog, i to je što se tiče folklora. Imamo rekreativce, to su uglavnom roditelji i oni ljudi koji žele da nauče da igraju naše kolo, a nisu igrali folklor ranije, tako da, eto, sad je to neka prilika, ujedno i pozivam sve koji istu želju imaju. Imamo mušku pevačku grupu Fočaci koja je osnovana skoro, tako da oni su još uvek jako aktivni. Trenutno imaju na repertoaru 5 novih koreografija, a u narednom periodu u planu je i obnavljanje rada muške sremske pevačke grupe i osnivanje tamburaškog i dečijeg orkestra. Sve to u susret jubilejima. Meni je 30 godina rada u ovom ansamblu sledeće godine i 70 godina postojanja KUDA je za 2 godine. Tako da to su sve neki jubileji koji bi bilo lepo da se isprate, a da kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin bude u onom svetlu kakvog smo imali pre 5 godina, recimo, kada smo blistali. Po rečima Milana Vranješa, umetničkog rukovodioca i koreografa u Vojačkom društvu, ovo je prvi od 6 planiranih koncerata za ovu godinu, kada Vojka proslavlja 6 vekova od prvih pisanih tragova o ovom selu. Sledeći koncert najavljuje za Lazarevu subotu, a do tada dečiju grupu očekuje učešće na opštinskoj smotri muzičko-folklornog stvaralaštva. Tekstovi pesama popularnih muzičkih žanrova postali su neverovatno glupi i svakog dana su sve gori. Današnje muzičke zvezde pevaju hitove
koji ne govore ni o čemu, a često i nemaju nikakvog smisla. Mi vam danas predstavljamo novog tekstopisca na srpskoj muzičkoj sceni, čiji su tekstovi prava poezija. Ako zimi Jorgovan procveta, zaledi se voda usred leta, možda tada pitaćeš za mene kako živim ja bez tebe. Ako gore ne može da bude, bes i mržnja podeli sve ljude, ima nešto čega se ja bojim, da bez tebe još ću da te volim. Pre 25 godina ušla je u svet frizerskog zanata. A onda se jedne noći probudila da bi budna sanjala svoj san, da njene stihove pevaju poznati pevači. U početku je bilo dosta teško, zato što sam ja pokušavala da dođem do pevača i da dođem do nekoga da bi ponudila moju pesmu, ali sam nailazila na barijere. Niste radili hit, kad uradite neki hit dođite pa se javite. Niko hteo, prosto nisu hteli da čuju pesmu moju. Onda sam ja bila uporna, pošto sam jarac u horoskopu, verovatno. I onda sam bila istrajna, iskreno rečeno, ja sam godinu dana jurila Jovana Perišića. I jedna moja prijateljica Draga povezala me je sa Jovanom Perišićem, došla je do telefona i ja sam Jovanu ponudila pesmu. Međutim, on kad je čuo, čovjek je jednostavno shvatanja širokih. Znači, njemu nije bitno ko je radio, kako je radio. Bitno je da je to pesma koja njemu leži, koja mu se dopada. On me je zvao, došao i kupio pesmu. Tako da, faktički, radila sam ja i pre njega, na primjer, za Vrnjačku banju sa Milanom Dimitrijevićem, dečkom, radili smo jednu malo špansku letnju pesmicu. Pevala je Marina Uzelac, Funky G, na Vrnjačkoj banji. Bila je u tih od 50 pesama u 20, da kažem. To je neka, prva objavljena. Ali sa Jovanom je krenula zaista jedna ozbiljna saradnja. Dragana je do sada napisala preko 300 pesama. Rodoljubive, ljubavne i pesme koje će se naći u zbirci poezije. Neke su za poeziju, za knjigu da se objave, rodoljubive, ljubavne, a neke su tako spontano krenule. Čak sam napisala tekst i počela da pevam, pa išla i melodija. I tako da sam otkrila taj neki svoj talenat za koji nisam ni znala. I trenutno pesme koje su ovako sad trenutno izdate, to je Jovan Perišić, A gde si ti još krv mi vri. Sada izlazi i Budi srećna, nekom značiš sve. Onda Neda ukradena, Ako zimi Jorgovan procveta izašla je. Treba da izađe od Mega benda, Tvoja bivša. I tako, osim frizura, u njenom salonu nastaju i hitovi, upravo kao i pesma Tvoja bivša. Ta pesma je nastala tako što je, mi smo se ovdje družili, radili u salonu i meni je došla jedna mušterija Draga, redovna, koja mi je pričala o svom životu, zabavlja se s dečkom, ovo ono, i mi svi već znamo tog dečka i to. Međutim, ispostavi se iz te veze nešto što ne treba i tako se završi ta njihova veza. I ja sam to pretočila u tu pesmu Tvoja bivša, to je u stvari o toj devojci priča o njenom životu. Od sveske i olovke se ne odvaja, gde god da krene, a najviše voli da boravi u prirodi, gde u miru i tišini može da se posveti pisanju. I našla je takvo mesto. Najčešće napišem na Tari, pošto na Tari imam vikendicu i jako je lepa priroda, taj ambijent pored jezera Zaovine. I tu mi najčešće krenu jako lepi stihovi. Naprimjer, tu sam napisala pesmu Alisi Bendu, Moj Beograd. Oni su mi dali muziku. I onda sam ja rekla, pustite me jedan period da malo vidim, da se nađem u toj muzici, da vidim kako bi to krenula. Rekli su mi samo, hoćemo pesmu o Beogradu. I onda sam ja otišla na Taru i tamo sam bila jedno 7 dana i slušala muziku, šetala, slušala i jednom je krenuo tekst. Ja sam došla, pozvala ih i oni su me odmah zvali i rekli, ovo je tekst vrh. Dragana je jedna romantična duša. Primetila sam da nekad kad mi se stvarno nešto lepo dešava, tako mi dođe neka lepa pesma, onako reči idu, a nekad stvarno i kad je malo teže. Naprimjer, meni kad je suprug otišao, bili smo izdvojeni, nismo se odvajali duži period i onda je otišao u Nemačku. Meni je recimo ova pesma koju je Jovan Perišić uzeo, tih dana kada je on otišao, izašla mi je taj tekst i melodija je moja u toj pesmi, Budi srećna, nekom značiš sve. Žena koja veruje u svoje snove i komponuje pesme. Melodija mi krene ovako, kad uradim, na primjer, tekst, ovu pesmu Budi srećna, nekom značiš sve, napišem tekst i onda krenem da pevam.
I onda počnem da pevam, aha, ovo mi nije lepo, ovo jeste, pevam po kući. I onda odjednom otkrijem da je melodija fantastična, da idu te reči. Onda uzimam brže diktafon, snimam sebe kad otpevam i kad sve to upakujem, ja onda odem u studio određeni i sa saradnicima s kojima trenutno radim i pokažem im tekst, otpevam ih, kao tu pesmu što sam Vladimiru Banovčaninu u studiju otišla kod njega i on je bio oduševljen, jao Dragana, što je lepa melodija. Kaže, ja bi tu sredio uvod, lep razradu, sve ono kompletno. Ajde, sredi. I dečko je odradio da je bukvalno za jedan dan bila prodata Jovanu Perišiću. Volela bi da jednog dana živi od pisanja. Kada jednom vidiš Taru i osjetiš mir iz bora, sve što nekad beše ružno, osmeh vraća nova zora. I ponovo voliš život, sve što ova zemlja rađa. Tara srca mlada spaja od ljubavi do beskraja. Nešto u toj Tari ima što privlači vekovima. Šapat vetra što prenosi stare priče iz prošlosti. Hvala vam što ste i ovo večer proveli sa nama. Naravno i narednog petka u 9 uveče mi vas čekamo u Kulturi u 21. Do tada, doviđenja i svako dobro.